Dobar dan, profesore. Dobar dan, Marko. Eno ga onaj smor, Maco. Što je sladak? Gde da ga zovemo na kafu? Marko! Marko, ajmo na kafu! Marko, ajmo na kafu! Ima si normalno, nemoj da me čupaš kuna glupača. Ja ti si kipača, znaš? Marko! Marko, ajmo na kafu! Marko! Dobar dan. Izvinite, koliko je brijanje? 500 dinara. Dobro. Petsto. Dobro, može. Znam, mama, bio sam na fakultetu. Znam da je ispitni rok, znam. Mama, slušaj, nemam sad vremena, moram da jurim. A nisam još ujurio. Šta? A nemam ovde frizera na terazijama sam, kako da nađem ovde frizera, razumeš? Mama, znam da izgledam kao ruski pisac iz 19. veka i da su mi se racetali krajevi. Čekaj, evo neki salon tamo. Evo vidim neki frizerski salon s nekim imenom čudnim. Ajde, čao, čao. Dobar dan. Dobar dan. Šišanje pošto je? 950 dinara. Pa ima neki popust
za studente, valjda. Ne, ali imaš čast da te šiša doktor. Samo. Ajde. Doktore, Da. jel se ovaj brijao? Da. Ne. Pa nije. Pa jeste ili nije? Došao sam da se šišam. Pa što se ne javiš? A nije bitno. Pa pogledaj bar ko te zove. Neki psihopata. Ko je psihopata? Pa ko će ovo da plati? Brijanje i pranje kose. Ti plati neki drugi lopov. Ja ovako moram telefon Ani da vratim. A jednako si mi rekao da ga nisi ni brio. Pa i malo prije isto bio neki lopov. Nudio neku mašinicu da kupimo. Šta radite vi ovim mušterijama kad ovako izlaze napolje? Dobro, hoće neko da mi kaže šta se ovde dešava. Ej, tačno sam znala da ste perverznjaci. Ćao. Otkud ti? Izgubila si telefon. Kako si uspeo? Šta kako sam uspeo? Ništa. Hoćeš da uđeš i... Može. Hvala. Imala si propušten poziv. Da, znam.
Maratonac, dobra ti frizura.